Dobroveče, dobrodošli u Delfi kafe, dobrodošli na promociju novog romana Nenada Novaka Stefanovića, Jedno ubistvo u Patrijarši, još jedan sjajan triler, još jedna avantura sa islednikom sudske policije Krstom Pavlovićem. Večeras o ovoj knjizi, pored autora Nenada Novaka Stefanovića, govori i urednica knjige Jasmina Radojičić, a atmosferu romana dočaraće nam glumci Jelena Puzić i Ivan Zablaćanski. I odmah na početku ja ću zamoliti Jelenu i Ivana da nas uvedu u atmosferu ovog, kako kažu, pravoslavnog trilera. Izvolite. Dobro večer. Patrijarh Dimitrije je posle sastanka izašao na druga vrata, kroz koja se video kratak hodnik. Pored njega je išao cupara i nešto mu pričao na uvo, nagnut pošto je bio viši od patrijarha, što nije bilo teško. Mračarin i sudije Jankovice pozdraviše sa Krstom, ostavljajući ga da nastavi uviđaj. Krsta je čekao da se cupara vrati i da mu otključa vrata Lukićeve sobe, pa da ga pita sve ono što nije mogao patrijarh, jer je ovaj prekidao razgovor odlazeći da se javi na telefon. Islednik ostade u predvorju kabineta sa vikarnim episkopom. Na zidu su stajali uramljeni crteži dva arhitektonska projekta nove patrijaršijske zgrade o kojoj se pričalo u crkvenim krugovima. Rušimo staru mitropoliju, reče vikarni episkop. Kada? Nije određeno, kada usvojimo plan. Evo, već godinu dana se to rasteže. A vi ćete doći kod mene da vam dam izjavu? Da, to je obavezno. A imate li nešto sada da mi kažete? Ne mogu s nogu, moram da vam objasnim. O čemu se radi? O profesoru Lukiću. Pre svega ja sam bio njegov ispovednik. On mi je pričao o vama, o meni. Krsta se zaista začudio, pomislivši da mu je pismo poslao episkop Nikita. Rekoh vam da moramo pravo u četiri oka. Odgovori vikarni episkop, produživši kao da namerno ne dozvoljava Krsti da promisli ovo što je čuo. Profesoru Lukiću se više svidela ova fasada desno, a vama baš me zanima. Mada mislim da znam koji je vaš odgovor. Krsta je osetio vrućinu na vrh čela. Kroz prozor je video trbatu tursku zgradu znaka pitanja. Bile su mu potrebne još jedna kafa i dupla klekovača. Pogledao je crteže očima profesora Lukića. Desni je bio moderniji, čistije površine i sa ukrasima poput medaljona, dok je leva fasada ličila na konak Hilandara. Profesor Lukić je bio modernista, zaključio je Krsta. Ne bi izabrao po tome ovu levu. A možda mu je to došlo glave, šta kažete, preosvećeni? Vi ćete to otkriti, siguran sam. Zašto ste sigurni? Vaš načelnik i sudija Janković su vas hvalili, rekoše da ste vi nada beogradske kriminalistike. Ali nije vam strana ni teološka materija. Čitao sam odgovor koji ste poslali na Lukićev tekst. A kakva je ovo staza, pitao je Krsta, gledajući da ne dozvoli da episkop vodi razgovor. Pokazao je na crnu traku koja je patrijaršiju povezivala sa konakom knjeginje Ljubice. A to... Ostavili smo ucrtano kao zatečeno. To nije staza. Nije? Ne, to je tunel. Tunel. Zatekli smo ga. Ko zna kad je napravljen? Kad su Turci bili na Kalemegdanu, onda je trebalo povezati vladara i mitropolita tajnim prolazom. Od tada je ostalo. Znate, u Srbiji je potrebito da između vlasti i crkve postoje tajni prolazi, za svaki slučaj. Preosvećeni, sad mi je jasno zašto ste vi najmlađi episkop u Srpskoj crkvi. Mudriji ste od svojih godina, primetio je Krsta i primenio sada metodu koju je naučio na instruktaži komesara Papena. Učinite da ispitanik umisli da je pametniji od vas, onda je opušteniji. To najmanje govori o meni, odgovori kurtoazno patrijarhov pomoćnik. Šef kabineta cupara se vraćao hodnikom. Videli su ga kroz otvorena vrata. Ne rekoste mi koji vam se model više sviđa. Krsta još jednom osmotrim. Nijedan ni drugi. Tražio bih da se spoje. Ovaj desni mi je previše zguljen, a levi je zastareo. Spojio bih to u neku harmoniju starog i novog. Tako. Harmonija nije cvet koji raste na ovom podneblju. Biću ceo dan u zgradi, čekaću na razgovor. Odvrati vikarni episkop Nikita. Cupara je u žurbi ušao, prišao je svom stolu i iz fioke izvadio ključ Lukićeve sobe. Pođimo, reče. Hvala. A sada predlažem da pogledamo trejler za knjigu. Znam da ste navikli da gledate trejlere za filmove,
ali ovoga puta i Nenad Novak Stefanović i Laguna otišli su korak dalje i osmislili trailer. Pogledajte. Reći ću vam samo da je autor ovog trailera naš kolega Matija Krstić i ovim slutimo i seriju jednog dana po romanima Nenada Novaka Stefanovića. Krsta zaista zaslužuje ekranizaciju, tako da eto, nadam se da će se obistiniti naše vizije. Na početku naše priče ja bih zamolila urednicu Jasminu Radojičić da nam predoči svoje viđenje ovog romana i rada na njemu, jer urednička uloga je izuzetno važna, može da usmeri roman u jednom novom smeru koji je i za samog pisca novina. Kakav je bio rad na ovom nastavku? Imali ste to breme, tako da kažem, prvog romana koji je bio izuzetno uspešan, tako da kakve ste izazove imali tokom rada? Pre svega, dobroveče svima. Ovo je prvi put da Nenad i ja radimo zajedno i zaista mislim da je ovako saradnja bila na obostrano zadovoljstvo. Mislim da je ovo, dakle, roman koji jeste, to jeste nastavak u pitanju, ali da pravi jedan izvestan iskorak i što se tiče forme, ali i što se tiče jezika. Mi smo se, dakle, trudili da ostane ono što je prepoznatljivo za Nenadovo pisanje, a to je, dakle, ta zaista jedna dinamičan izraz i dakle, forma koja čitaoca naprosto tera da kada uzme roman ga pročita, što bi se reklo, jel, u dahu. I mislim da smo to negde zaista i postigli, upravo tim kratkim poglavljima koje naprosto se, jel, što se kaže, kolokvijalno gutaju. I mislim da sa te strane nismo negde izneverili očekivanja čitalaca koji kada je reč o Nenadovim knjigama nije uopšte, mislim, nije njihov broj nije zanemarljiv, on je jedan od Laguninih najčitanijih autora, tako da s te strane mislim da smo uradili dobar posao. A što se tiče onako nekakve razlike između prethodnog i ovog romana, pa rekla bih da je Krsta kao lik se u ovom romanu izuzetno razvio, ne samo time što je dobio jedan novi slučaj gde je svakako morao da preispita i svoja, rekla bih, i moralna i teološko ubeđenja, ali pre svega mislim da se razvio i dobio na svojoj psihološkoj kompleksnosti, tako da iz druge strane je se susreo sa određenim likovima kojih naravno nije bilo u prvom romanu, tako da iz tih susreta je mnogo naučio i sazreo. Tako da eto, mislim da smo napravili jedan dobar spoj onog što se negde očekivalo, ali i toga da smo sam roman i na jedan napravili, dakle, iskorak unapred.
Mislim da možemo da kažemo, Jasmina, i da je razlika u odnosu na prvi roman nekako i veća misterija. Mislim da je Nenad Novak uspeo zaista da se poigra sa nama. Pa kako ne, mislim, sama činjenica da je Nenad uzeo kao prostor dešavanja ovog romana, odnosno mesta zločina, jedan prostor koji je prilično tabuiziran i dan danas u našem društvu, a to je dakle patrijaršija i taj... svet i crkvena organizacija. S te strane mislim da je to zaista bio ovako i jedan spisateljski izazov kome je Nenad, čini mi se, onako uspešno izašao u susret. Tako da s te strane po meni jeste ovako dosta misteriozni i negde uzbudljivi roman u odnosu na prvi. Prirodno tako i treba da bude, moramo da budemo bolji u svakom novom koraku. Inače, Isleden Krsta Pavlović se budi u pola noći, zapravo bude ga, zbog ubistva u Patrijaršiji. Najdan Lukić, profesor Bogoslovskog fakulteta i čuveni proučavalac svetosavskog mita, hladnokrvno je ubijen u staroj patrijaršijskoj pekari. Potraga za ubicom profesora Lukića vodiće Krstu od internata za mlade pravoslavce, doma Svetog Save, preko skrivenih tunela Kalemegdanske tvrđave, sve do manastirskih ćelija u Mileševi. Rešavajući slučaj misterioznog ubistva, Krsta će se naći na pragu tajne vekovima čuvane unutar Srpske pravoslavne crkve. Mene ovo malo podsjeća na srpski Da Vinčijev kod. Da li grešim? Pa dobro, da, mislim, naravno osjeća se jedna, rekla bih, tradicija kriminalističke književnosti koju Nenad vrlo dobro poznaje, tako da s te strane ima te uzbudljivosti i tematske negde bliska tome što je Dan Brown u svom romanu uradio, ali mislim da je ovo zaista, mislim, ne želim namerno da pričam o glavnoj misteriji, zato što je jel spoilovala sam roman, ali čini mi se da je ovo ipak samim time što se dešava na ovom podneblju i u ovom kontekstu u mnogome i negde različit roman od onog što je Dan Brown napisao. Dobro, hvala. Nenade, molim vas, uzmite mikrofon. Moram prvo da vas pitam, zbog čega ste odlučili da svog islednika Krstu Pavlovića ovoga put povedete u Patrijaršiji? Zbog čega je ubistvo izvršeno u Patrijaršiji? Dobro reče. Krsta Pavlović je u prvom romanu predstavljen kao bogoslov. On je studirao dve godine na Teološkom fakultetu u Bernu, na kojem je studirao i Nikolaj Velimirović. I Krsta se spremao da bude vladika, spremao se da bude teolog. On je jedno beogradsko dete iz stare, prastare porodice. Njegovi su došli još 1717. godine sa austrijskom oslobođenjem Beograda, tako da je on prastari Beograđanin. I on vuče neku potrebu da bude ukorenjen u ono što je naša tradicija. I onda je meni bilo logično da on ode na teologiju, ali je došao rat. Znači, on je upisao teologiju 1912. 13. i tu je došao rat i on je prekinuo studije na drugoj godini teologije. Dolazi u Prvi svetski rat, pošto je on znao dobro francuski i bio je školovan, njega imenuju u vrhovni štab da bude prevodilac jednom Švajcarcu koji je došao da istražuje nemačke zločine nad Srbima. To je bio Archibald Reis. Dakle, Krsta je bio njegov prevodilac, sekretar i on je učestvovao u svim tim istragama koje je Archibald Reis vršio u Mačvi. Znači, to je, ne znam koliko je to uopšte poznato, ali Archibald Reis je bio forenzičar. Dakle, bukvalno ta reč, on je uneo tu reč u Srbiju, forenzika, i on je istraživao te zločine i Krsta je tu prvi put ušao u istragu zločina. I tako je on, posle rata, Archibald Reis osniva Višu policijsku školu u Beogradu i Krsta prelazi tako
da bude školovani islednik i on preko te linije, znači Archibalda Rajsa postaje kriminalistički islednik. Tada biti kriminalistički islednik u Beogradu je značilo da ste intelektualac, pre svega. Za razliku od ove političke policije koja je bila manje više batinaška, on je bio, i uopšte su ti islednici, vi kad čitate i memoare Tase Milenkovića, vidite koliko je on bio jedan pametan čovek, ili evo sada mi je asocijacija na Jasmininog upravnika zatvora, koji je napisao knjigu Zatvorenice. Čovjek je intelektualac, vidite da on ima potrebu da napiše knjigu. Tako da je to mnogo drugačije nego danas. I onda je Krsta, znači, zato nije toliko štrča u svojoj sredini. Sve to bilo još hirovito. I meni je bilo logično da on uđe u Patrijaršiju, jer on vrši istragu i on je introspektivan i vrši istragu nad samim sobom. Ulazak u Patrijaršiju, to je mi kao istraga sopstvenih tragova. Jer on sve, zato mi počinjemo knjigu sa tim njegovim snom u kojem on gleda samog sebe. To je na izgled jedna šizofrena situacija, ali to je ta introspektivna situacija dupla koju on stalno vuče kroz celu knjigu i mi ga završavamo na kraju jednom žanr idejom, podelom koju će od dve dame koje upoznao i koje su akterke romana, koju će pozvati u bioskop i kako to kaže, na Šarla i Ćevape. Šarlo je Charlie Chaplin, a Ćevapi su tad postali popularni zbog bioskopa. Znači, mi kad stalno vučemo u toj podeli i ta osnovna i osnovni, osnova zapleta koju naravno nećemo reći da ne bismo pokvarili ljudima čitanje, je upravo ta priča šta je to što se dešava u srpskom narodu, što nas, evo ovako, već vekovima vodi od nemila do nedraga, do nekih bestragija i nemate vi naroda koji je tako propadao kroz istoriju, nemate ni naroda ni danas u Evropi koji drži ruševine u centru grada. To je prosto nešto ima u nama što je neobično. I ajde, ja sam zato i pošao ovom romanu, tom formom trilera, da upravo dođem do tog pitanja da li se mi vodimo istinom, da li mi težimo da otkrijemo istinu o nama ili smo zadovoljni time da živimo u nekoj mitskoj slici o nama. I mi u stvari ovde radimo na razbijanju mita ili na preispitivanju mita. Krsta se sve vreme u razgovoru sa tim monasima i teolozima Srpske pravoslavne crkve u temi ubistva, pita da li treba čuvati mit ili ga treba razotkriti i stvoriti novi mit. Da li mi imamo snage da pogledamo istini u oči. I to ubistvo profesora Lukića je u stvari ubistvo da se ne sazna istina. Profesor Lukić je nešto otkrio. Šta je to? To je ono što ga je koštalo glave. I jer postojala je ta jedna struja koja je htela da se stvari ne pomeraju, da stvari ostanu takve kakve jesu. I sada oni pitaju Krstu Pavlovića, koji je islednik, šta biste vi uradili? Biste vi? On kaže, ja sam samo islednik. Pa da, kaže, vi jeste islednik, ali vi ste i pravoslavac, i Srbin, i tu živite. Jel biste vi otkrili istinu ili biste išli ka tome da se ne ruše temelji nacije? I Krsta tada prvi put u romanu izlazi iz svoje strogo čvrste etike isledničke i kaže, ja bih išao ka istini. Jer jedino istina može biti lekovita. Istina može biti lekovita. Jer profesor Lukić je stradao kada on kaže, imate pismo koje šalje isledniku Krsti Pavloviću. Lukić je arheolog. I on kaže, evo vidite, recimo, istražujemo Vinču. Istražujemo slojeve Vinče i sad šta mi, kaže, što dublje idete u slojevima Vinče, mi se, kaže, kao arheolozi, ne vraćamo u prošlost, mi gledamo budućnost. Arheologija je ono što govori o budućnosti nacije.
I onda Krsta shvata iz tog pisma da je zapravo uzrok ubistva Lukića to da je on otkrio nešto što dovodi u pitanje ceo temelj naših nacionalnih stupova, naše postavke na kojoj arhitekture nacije. I otuda je ta meni potreba bila da ga uvučem u patrijaršiju i da on sa samim sobom te stvari raspravi i da pokrenemo tako jedno bazično pitanje. Koliko ste se bavili istraživanjem, iako je Krsta bogoslov, odnosno dve godine teologije i tako dalje, koliko ste morali da zađete u ovu tematiku budući da radnju vodite u Patrijaršiju, internet za pravoslavce, dom Svetog Save, znači to je sve osobeno i za običnog čitaoca ne možda toliko blisko. Koliko ste se bavili tim detaljima, koliko vam je bilo važno da budete, kako bih rekla, u pravu, koliko vam je bilo stalo da jasno i autentično predstavite taj svet? Roman se dešava na dve lokacije, u Beogradu i u manastiru Mileševi. Beograd iz 1925. godine, taj Beograd doba kraljevine SHS-a, ja sam detaljno proučavao za potrebe svojih prethodnih knjiga, pre svega Vodič kroz ljubavnu istoriju Beograda. Znači, tu sam proučio sva ta zdanja koja ste pomenuli, znači dom za učenike pravoslavne Sveti Sava u Dušanovoj ulici, koji je realan bio dom, realna zgrada koji danas postoji, samo se u njoj nalazi neki fakultet, ali to je bio internat, gde vi možda vidite to rasuto srpsko pleme. Recimo, on je bio zamišljen da se sva srpska deca, učenici iz različitih takozvanih neoslobođenih krajeva skupe. Recimo, deca, to je, govorimo o periodu pre Prvog svetskog rata, čak i periodu pre Balkanskih ratova. Znači, deca iz Makedonije, Kosova, Hrvatske. Onda imate u tom domu, recimo u jednoj sobi, da bude srpski pravoslavni učenik iz Kumanova i iz Osijeka. I onda možda vidite koliko to ta dva dečaka, i treći, recimo, da bude iz Doboja. Koliko su ta tri dečaka potpuno različita, pripadaju istoj naciji i istom pravoslavnoj veri. I tu sam hteo da podcrtam. Zato se jedno poglavlje zove rasuto pleme. Zatim imamo Patrijaršiju, koja je vrlo zanimljiva, jer je ona baš u tom periodu počela da se ruši i da se gradi ova zgrada koju mi sada vidimo na njenim temeljima. I naravno tu su i crkva Ružica i još neke lokacije. I taj tunel koji pominjemo, on zaista postoji i danas. I on se nalazi između konaka Kneginje Ljubice i Patrijaše i danas postoji tunel. Tako da ko bude čitao, neka zna da postoji. I on čak, mislim, naravno zatvoren je zato što će da se obruši, ali postoji. I on je postao zbog toga da bi se držala ta tajna veza između konaka u kojem je bila srpska vlast, jer Kneginja Ljubica i povremeno knez Miloš, srpske pravoslavne crkve, mitropolije i Turci koji su u blizini. Znači, bilo je potrebno da postoji tajna veza, tajni prolaz, fizička. A zatim, drugi vrlo važan segment romana se dešava u manastiru Mileševi. I tamo sam, naravno, obišao manastir Mileševu detaljno i njegovu okolinu. Znači, ne sam manastir. Manastir je Sveti Sava namenio svom večnom počivu i to je meni bilo pre svega zanimljivo. Vi danas kad odete to i dalje, magistralni međunarodni put, on povezuje Srbiju i Crnu Goru i za razliku od, a nekada je povezivo, to je bio veoma važan put koji je povezivo Veneciju i Istanbul, tu da se išlo. Tako da imate puno venecijanskih zapisa o Mileševi. I kad gledate sada, recimo, Studenicu, koja je zadužbina oca Svetog Save i samo Mileševa, vidite jednu vrlo veliku razliku. Studenica se nalazi sklonjena. Ona je potpuno u brdima, zabačena, kao, maltene, kao Hilandar. A Mileševa, kao izbor Svetog Save, ona je na sred druma, na sred međunarodnog druma. I tu je Sveti Sava,
odredio da mu bude kivot i da bude njegovo večno pominjanje. I zašto je to uradio? Zašto se Sveti Sava opredeljuje da njegov kult bude uspostavljen na međunarodnom drumu? Pa zato što je to on. To je on. Čovek širokih pogleda, čovek između i Rima i Stambula, i odnosno Konstantinopolja, između istoka i zapada, ali čovek realnosti. Čovek na drumu. On je istovremeno i monah, ali istovremeno je i diplomat. Vi nećete sresti u našoj srpskoj istoriji ni jednog, ajde da kažemo, političara. Sveti Sava je bio i političar, bio i diplomat, ali nećete sresti nekoga ko je tako spojio u sebi tu vertikalu duhovnika i diplomate. On posle, on recimo mesec dana posti ili potpuno je otšelnik, monah u pustinji, i onda odlazi na velike diplomatske misije. Kako? E, to je ta veličina Svetog Save. Ja sam upravo i bazirao, i naravno ne samo ja, nego logično je bilo da celu knjigu baziramo na njemu, jer on je taj bazični mit našeg naroda. I tu, znači, odgovor na vaše pitanje, istraživalo se detaljno, plus, znači, su detaljna istraživanja rađena preko naučnih zbornika. Znači, ja sam se držao naučnih zbornika koji su vrlo zanimljivi, koje niko ne čita. One debele knjige, to, ko će to da, ja verujem da to iko čita, i to je blagorodno meni bilo, da pošto nije toliko poznato, nisu te stvari poznate, i imao sam priliku da to detaljno iščitam u miru Mileševskog manastira. Negde u najavi i u predstavljanju vašeg novog romana sreli smo se sa odrednicom pravoslavni triler. Da li je to novina za srpsku književnost? Pa ja sam je tako video, zato što moj prvi roman, Ubistvo kapetan Mišino, ja sam nazvao žanrovski, sam ga odredio kao noir kruga dvojke. Noir po onome skandinavski noir, znači ta malo crni talas ili crna priča iz kruga dvojke, a onda za ovaj sledeći, za Ubistvo u Patrijaršiji, ono se i dalje dešava u krugu dvojke, bazično radnja. Međutim, ono se postavlja i kao triler koji se dešava, ne samo što se dešava u Patrijaršiji, nego je i islednik. Islednik je iz sveta crkve. Njega u policiji Krstu Pavlovića zovu Kandilo. Naravno, iza leđa ga zovu Kandilo, jer kao, pak je on kao suviše čovjek crkve. Tako da iz ta dva razloga sam ga nazvao. Mislim, Jasmina, da nismo mnogo pogrešili. Ne, to je dobro došlo romanu i još dodatno ga istaklo. Krsta, kad smo se sreli sa Krstom Pavlovićem u prvom romanu, Ubistvu kapetan Mišinoj, i sedeli ovde, navijali smo, naravno, da to bude serijal. Koliko je vama bilo teško da napišete ovu knjigu? Nastavak, novu avanturu, novi slučaj. Koliko se vaš junak zapravo promenio? Koliko je on sazreo, stariji jeste, znači radnja se događa kroz vreme. Koliko je zapravo on drugačiji nego u prvom romanu? Vrlo je teško bilo meni da napišem nastavak. Ja ne znam da li bih uspeo bez Jasmine, jer ja sam imao vrlo intenzivnu komunikaciju sa svojom urednicom i to je bilo, verujem, i njoj naporno. Jer nije lako kada se zaglavite u nečemu. Zato što postoji 10 puteva kojima možete da vodite posle prvog romana. Gde možete da ga vodite i šta on može sve da uradi. A pogotovo je meni bilo posle pisanja knjige Vodič kroz ljubavnu istoriju Beograda, kroz to mnoštvo građe koje je bila u meni, koje me svog okruživala, teško mi je bilo da izronim iz sve te građe, da se oslobodim pritiska građe i da se fokusiram na sam razvoj lika. Tako da smo nekako uspeli da se... Ja sam uspeo u stvari da ga lociram u Egiptu.
ja imao sam problem upravo oslobađanja od viška miljeja. I onda sam, to je bio maj, za 1. maj sam otišao u Egipat i onaj crveni pesak u Egipat, potpuno ona pustinja, crveni pesak, nikog nije bilo, prazno je bilo, pustinja i ono more i na plaži laptop i onda u toj pustinji meni se svelo. Valjda se u tim pustinjama nastaje, čovjek se svodi na neke primarne konture. I ja sam ga tako u Egiptu, krstu sam sveo od mnoštva mogućnosti. Da, ali to možda ima i neke simbolike. Krsta je onako, prorok, vrlo onako individualac, jedan osobenjak, rekla bih čak, ako ne grešim. I negde u celom tom miljeu u kome radi, živi, zaista kao da je sam. Pa on jeste, on je vrlo nezgodan. Vrlo njega mrze tamo u policiji. Pa, ni u crkvi ga ne vole. Što on ima neke svoje principe, pa zbog njega su izvršio samoubistvo bivši šef forenzike centralnog laboratorijuma. Zato što je on ne poznaje to, te naše zemaljske pravila. On ovako gleda. I tako, taj Egipat, on mi se tamo u Egiptu prilično javio kao neki jasan lik i onda sam ga sveo na te stvari. I ovo što ste pitali, on je tu morao da sazri, jer on je traumatično iskustvo imao sa otmicom te devojčice koja je zbog njega oteta u prvom delu i zbog ubistva Olge Ščedrine i on je morao da sazri. I on prolazi kroz čitav pakao unutrašnji i ti njegovi strašni snovi gde ga ta devojčica progoni, gde ona njega zove krsto, stalno mu traži kao neke Erinije iz onih antičkih drama koje ga progone. I on mora da tu savest, jer on ima savest. On je čovek koji ima savest, jer on je duhovno veoma, veoma oduhovljen. I tako da sam morao da ga vodim ka nekim, ka zrelosti. I on kaže, kad se umiva, kad radi one sklekove na početku i kad dođe, kad priča sa svima, on je crn onako u licu, on je malo namrgođen, mračan. On je u suštini malo mračan, ali ima neke svoje pravednost koja nije lako uhvatiti krajeve. Jer on na kraju potpuno uradi nešto mimo, sve vreme poštuje propise, onda na kraju uradi nešto potpuno suprotno propisima, jer on smatra da je to ispravno. A potpuno je to nama, meni je bilo u početku neshvatljivo što on onda uradi. Ali on, znate kako napreduje on kao lik tamo u Egiptu, kako je on tako izranjao iz tog mora ujutru kad dođe na plažu, on poprimi neke svoje tokove, ja ne mogu da, nisam mogu da ga savladam. Vrlo zanimljivo to što govorite, kao da je Krsta postao samostalan lik, kao da je on vas oblikovao, a ne vi njega. Mislim, koliko vi zapravo svojim likovima puštate da vas iznenade? Koliko u svom pisanju idete od te jasne početne pozicije kako želite da vodite radnju, a koliko ostavljate prostora, eto, da možda skrenete nekim drugim putem, koliko dopuštate da se lik sam razvija i vas iznenadi? Pa, znate šta, ja bih mogao da napravim jednu turu po Beogradu, da budem turistički vodič tragom Krste Pavlovića. Gde je on bio? I ja imam utisak, kao, ja sam to probao da idem, obilazim ta mesta gde je on bio i ja zaista sve više mislim da je on stvarno bio tamo. I ja sve nekako mislim, ja se stvarno u jednom trenutku ne bih iznenadio da on izađe iz crkve Ružice i da stane kao treći tamo gde su ona dva od Krasnova, oni liveni srpski ratnici, cara Dušana i prvi svetski rat. A možda je i ovde? Pa, sad, pogledajte dobro. Sad ja pogledajte dobro. Ne znam, on je ovako malo... Ili ima neko mračan? Ko je najmračaniji ovde?
neko, stvarno ja sam, ne bih se iznenadio da se on kao treći pojavi tamo gde su oni ratnici, sam, samo pogledao i nije on baš sladak da se upozna s njim. Ja ne znam te on što zamišlja da će pozvati te devojke sa njim u bioskop, pa nije to baš lako prihvatiti njegov poziv. Ne znam, sorry, ajde to... Pustate to damama da procene. Ja hoću još Jasminu da pitam o jezičko-stilskom postupku. Nenad Novak Stefanović nas u roman uvodi jednom zaista scenom sna koja može čitaoca onako da zbuni na početku, jer i možda je baš onako upečatljiva iz tog razloga, jer nam predstavlja tu taj neki unutrašnji svet glavnog junaka. Jeste, da, mi smo i jedan od dilema koje smo imali je bio je upravo taj početak. Ja mislim da je dobro rešenje to što počinje tom oniričkom slikom, gde vi zapravo iz Krstine podsvesti, čitalac se prvom upoznaje sa Krstinom podsvešću, pa onda se upoznaje sa njegovom svešću, da bi onda ponovo otišao u podsvest i negde se to konstantno, rekla bih, gotovo dijalektički prožima. Tako da, sa te strane, on i u ovom romanu i razvija se upravo i tu strašnu introspekciju koja je negde naslućena u prvom, čini mi se da ovde mnogo više dovodi do, se mnogo više realizuje. Mislim, ono što bih ja rekla u vezi sa likovima, da ne bude da je samo Krsta u fokusu, mislim da je veoma važan iskorak koji se ovde pravi, to je uvođenje ženskih likova koji su izuzetno samostalni u tom smislu, znači imajući u vidu kontekst u kome se roman dešava, dakle i vreme, tako je. Mi nailazimo na Krstinu pomoćnicu, to će se ispostaviti u drugom delu romana, koja je jedna samosvesna žena koja, dakle, se bavi forenzikom i koja upravo najavljuje tu novu ženu koja se negde javlja s početkama 20. veka i ona ima izuzetno važnu ulogu u rešavanju ovog ubistva. Tako da, sa te strane, dakle, mislim da je i u tom smislu ovaj roman izvestan iskorak i ostavlja prostor za to da vidimo hoće li oni zaista otići na taj film i na ćevape, ali da li će se, kako će se kasnije tih ženskih likovi pojaviti u nekom potencijalnom nastavku. Tako da, otvorili su se neke priče koje... Odlično, ja već vidim tandem koji rešava detektiva, koji rešavaju ubistva i neke nove junake za neku našu... da. Dobro, što da ne. Da li imate neko pitanje za Nenada Novaka Stefanovića, ako ste pročitali roman ili želite da date neki komentar, slobodno izvolite. Ili vam je draže da to učinite u četiri oka, naravno. Evo, možda za kraj da ostavimo vremena, naravno, i za potpisivanje, jer vi uvek zaista napunite našu knjižaru i uvek je to zadivljenje kada reč o poštovaocima vaše književnosti. Da li smemo u ovom momentu da najavimo i treći roman o Krsti Pavloviću? Da li vas i mnogo namuči? Evo, pa prvo ćemo o Beogradu jednu knjigu. Da. Evo, urednica neka kaže. Da, evo, spremamo reizdanje Nenadove zaista veoma tražene i popularne knjige, a to je Beograd kroz ključonice 100 kuća. Tako da to je ono što spremamo, a nakon toga radimo i na nastavku, samo još uvek ne znamo u kom smeru. Da li da se ženi, prvo pitanje. Prvo pitanje je da li da se ženi. Da. Koja će se usuditi da uđe u taj... Bog me. A da ga ne ženimo? Mlad je. Pa tad su se ženili mladi, nije se... Tad je žena od 30 godina bila neudata, to je gotovo. Da. Zato što Jasmina se bavi. Ne, Jasmina se bavi tim pitanjem, pa ona dobro zna da li sam u pravu. Tako je. Tako da to mora da bude, a već muškarac od
on mora, to je bilo tada, ja ne znam, Jasmina, on će... Vidjet ćemo, morat ćemo još malo da razmislimo. Ove, ili da ih ostavimo da ove, oni još koju avanturu tako ove, prožive bez nekakvih oficijalnih obaveza. Treba onda suda za bogato da su, recimo potpuno za neku, ne iz ljubavi. Ne iz ljubavi, da. Ne, ipak iz ljubavi. Ipak. Ne iz ljubavi. Moram... Ljubavi? Što iz ljubavi? Pa tati nisu bili brakovi iz ljubavi. Ali Krsta je po svemu poseban. Tako da će, verujem, biti i u tom segmentu. Zaista čestitke na vašoj književnosti. Vodič kroz ljubavnu istoriju Beograda, evo, već više godina zapravo ne silazi sa Laguninih top lista i verujem da ste pronašli tu neku dobru ravnotežu. Malo se bavite trilerima i kriminalistikom, malo se bavite istorijom Beograda. Da li vas to na neki način puni energijom? Da li je to neophodan predah od tema o kojima pišete? Pa ja sam kao Krsta polu. Kao što je Krsta bogoslov i policajac, tako sam ja novinar s jedne strane, a i sve to što stoji u vodiču, sve sam ja to što bih rekli prepešačio. I sve to novinarski rad, dugotrajni i to su te moje teme novinarske, a s druge strane književnost, ja sam i pre nego što sam bio novinar i studirao sam svetsku književnost, tako da je to, književnost je moja neka prva vokacija, tako da tu idem i ne znam, ja ne, kao i Krsta, ne počinjem ja zalud tu knjigu s tim snom u kojem se njemu svašta ko belja kroz glavu. Nije lako, ja volim ljude koji, i divim se ljudima koji mogu da budu samo jedno. Recimo, mene iznenadilo sad kad sam pročitao da je čuveni, možda sada najtiražniji kriminalistički pisac James Patterson, ujedno i izvanredan dečiji pisac. I da on redovno piše jednu kriminalističku knjigu krvavih isledniku Aleksu Krosu, a onda napiše jednu dečiju knjigu. I valjda su ti balansi gde nešto morate da date, recimo ove knjige o Beogradu, te recimo Vodič i Sto kuća, one su malo slađe knjige. Prosto je to finije tkanje, one imaju nekog prah šećera po sebi, imaju neke finoće. A ovi trileri, valjda to je sad ta potreba da budu kao ovaj dobar triler, ovaj trailer uvodni, pop, da bude neka sekira. Eto, to je to. Ja predlažem da, evo, pred sam kraj čujemo još jedan odlomak iz knjige. Da još malo otkrijemo Krsta Popovskog. Pavlović, pardon. Malo ko je Nanke znao pravo ime. Nije ni bilo potrebe da ga iko drugačije zove. Nanka mu je pasovalo kao da mu je šiveno po meri. Stalno je kroz zube psovuckao Nanku mu, Nankicu mu. Krsta je sumnjao da crkvenjak kroz to stalno psovanje u stvari bogorada psuje samog Boga koji ga je nakazio. Grba ga je nakrivila na desnu stranu. Pričao je da je ispao iz voza između Niša i Aleksinca. Neka uznemirenost, grč, čemer pa i mržnja stalno su izbijali u tim njegovim psovkama i guranju kroz punu crkvu na službi. Nije kamčio da se prema njemu pokazuje sažaljenje. Vodio je rat sa sveštenikom Cvetičaninom i popadijom Ljubinkom. Krsta je prema Nanki bio blagonaklon. Na crkvenom odboru sveštenik ga je optužio da je ukrao novac od prodaje sveća. Nanka se branio grozničavo tvrdeći da to jednostavno nije tačno. Sveštenik je uzrok za frtalj manjoj božićnoj prodaji sveća video samo u krađi, iako je Nanka govorio da je kriza i da narod kupuje samo jednu sveću za mrtve i samo još jednu za žive. Indicije nisu dokazi, presudio je islednik Pojac na crkvenom odboru, a Nanka mu to nikada nije zaboravio. Danas je došao dan da mi se oduži, računao je Krsta dok je parkirao službeni Ford pored stare carinarnice u Donjem gradu. Nije hteo da lomi osovinu automobila po Kalemegdanskoj kaldrmi, popeo se peške u strminu. Osetio je blago zadovoljstvo pri pogledu na olovni krov Ružice. Krsta je svoje zasluge za stavljanje krova nije spominjao, što je bilo razumljivo.
Kako je došao novac za obnovu Ružica, ostala je tajna u zatvorenom slučaju Olge Ščedrine. Crkva je po novom projektu dobila toranj umesto kupole. Ličila je na mali zamak. U toku su bili radovi na izlivanju skulptura koje će stražariti pored ulaza. Obnavljao se i parohijski dom, do čije krova je već bila sprovedena telefonska žica. Potražio je Nanku u crkvi. Tamo ga nije bilo. Kućica za prodaju sveća i ostalog crkvenog materijala bila je otvorena. I parohijski dom se obnavljao, pa je sveštenikova porodica privremeno stanovala na drugom mestu. Nanka je bio jedini čuvar. Krsta je pogledao po tamnoj unutrašnjosti crkve koja će uskoro biti okrečena i ukrašena vitražima i novim freskama. Ružica je i dalje bila gradilište, pod je bio prljav od šuta, sa strane su bile nagurane daske i klamfe za skele. U mraku, ispred oltara, Krsti se učini da je ugledao kako promiče dugačka plava kosa devojčice. Kao da je mrak Ružice crno more. Nejasna zebnja prostruje kroz njega. Ako sam kriv za otmicu ćerke Olge Ščedrine, a jesam, moj greh koji nikada neću oprati, koji neće sprati ni ovaj novi krov crkve moje Ružice pokajnice, zašto nosim krivicu za smrt profesora Lukića? Kome je palo na pamet da sam ja naručio njegovo ubistvo? Izvršeno je kako ste tražili, strez je mrtav. Vama, isledniče, začu se glas iza njega i on se trgnu. Niko neće odati priznanje za ovu crkvu, Nanku im njihovu. Grbavi Nanka se beše ušunjao u crkveni brod. Krsta je pretrnuo. Ako sad nastavi da govori, više mu ne mogu pomoći. Šta kaže to Nanka? Nešto Nanka opet bogorade, okrenu se Krsta ka grbavom crkvenjaku. Zna taj Nanka grbavi da ćuti, zna on svašta, svašta Nanku mu njegovu Nankicu mrsio je pustima prilazeći zadihan i gegav. Nešto treba da pričamo nas dvojica, reče mu poverljivo Krsta. Zatvori crkvu. Hvala. Hvala Jeleni, hvala Jasmini, Nenade, veliko hvala na ovoj večer i zaista uvek zadovoljstvo pričati s vama i čitati vaše knjige. A sada vas molim da ovde formiramo jedan red i da naravno strpljivo sačekamo potpis. Hvala.